Ne moram tamo na svom krevetu, na sredini kreveta. Mogu biti u ćošku. Okej, okay, ja ću sjeti s tobom. Maš Coca-Cola? Ne, neću. Ja ne jedem ništa, ne pijem i ne znam ništa. Ma čaša kakva? Nema, razbio se. A još ću oti ubaciti u čizmu i upadne iz klizma. Anđela, je li istinita informacija da su slike ispod tvoj kreveta? Da li ti stvarno misliš da su slike ispod njenog kreveta i da bi ti ona rekla da? Znam sve unapred. Pa evo, nek ti podigni krevet pa pogledaj. On stvarno misli da sam ja toliko poremećena da ja s osobom s kojima sam bliska dajem stvari za čuvanje. Pa ti si lud. To je toliko providno, realno. Bože me saču. Ona mene. Naravno. Da, realno, jer sam tu prva. Tako da, stvarno mislim da toga niko nikad ne bi. To nikad niko ne bi uradio. To je logično, valjda. Ja znam tvoj mozak kako registri... Van, ti ne možeš nikad naći ništa. E, vjeruj mi da nije tamo gdje se nadaš da jeste. Vjeruj mi da nije. On misli da sam ja tolika budala jebota. Malo stvarno. Jesi vidjela kakve pričala Anđela o meni, a ja o njoj. I onda još provocira, ide biti bezobrazna. Hoće svađu, voli se svađa, takva. E, dobro, realno znali ste da će se pomiriti, tako da opuštavam. Pomirit se pa opet trpit, sutra svađu. Nećete, samo nađite zajednički jezik, jednom se potrudite oboje da nađete zajednički jezik. Samo jednom. Ali kad ona ima izljeve neke. A ti nemaš. Arogantna, ja onda poludim. I onda sam još gori. Anđela, mi smo našu priču završili. Anđela, ja molim sad te, moram, prozor zatvori. Moram da dežuram ovdje da ovaj dečko ne bi rovio po stvarima. Ja da rovim ja po stvarima. Ja sam došla da mu dam šta traži i to je to. Pogledaj me u oči. Jel ti završavaš priču? Ti si završio priču. Tamo šta ti onda potvrđuješ? Šta potvrđujem? Tu ti je nešto na zubu. Ja došla da ih gledam. Kako ti, Mateo, funkcionirate? Probali, nije išlo, probali, nije išlo, prijatelji. Dobro, to je nešto drugo. Ne može vaša situacija se porediti. To je nešto totalno drugo. Realno. Ne možemo da smo posuđeni, ne možemo zajedno. Pa onda bolje drugovi biti. Ti nećeš sa mnom biti ništa, ja sam ti rekao. Ti si raskinuo sa mnom, ja sluškinja tvoja neću biti. Sve što ti treba, reci mi odmah sad dobit ćeš i to je to. I nema obraćanja i nema traženja ni ribica, ni Coca-Cola, ni slatkiša, ni para. Sve, izvoli. To je naša zajednička imovina. Ne može, zajedničku imovinu ti uništavaš. Možeš da ždereš i da jedeš zajedničku imovinu. A ono što ja dobijem i što mi tu krasi i što mi bude lijepo, onda ti to meni uništava. Tebi krasi. Da krijem. Da. A jel ti krasi? Da, krasilo je. Možeš poštovat. Onda stavi, ali nemoj ponižavat. Mm. Nemoj ponižavat to što je to došlo je pa meni gori život. Tuzo čokoladice. To je moj život. Moj život. Viš, stavit paradajz u kutiju. Da, ta kutija treba da bude na podal. Pošto i to uništavaš, možeš i to da baciš. Mm.
Onda ne možeš reći. Nemoj, nemoj samo te forme. Da nešto krasi. Ajde, samo završi šta trebaš da završiš i to. Jesi vratio činiju i kašiku? Da vidiš, evo i ovo da ti kažem, i ovi ukrasi sad kad pogledam i to je sa tvog Božića, tako da... Koje? Sve te što sam sačuvala kolačiće. Nije tebi to interesna sfera, tebi je interesna sfera da mi uništavaš igračke, slike. To si ti, sileđija, nad nemoćnima. Kao da su mi to slike one koje mogu da skidam non stop fondan. Odljepljuje se, razvaljuje se. Govno jedno. Izađi mi iz života. Izađi mi iz života. Smradu jedan. Ti da me opet tjeraš da ja skidam nešto što ne može da se skida, jel? Ko te tjero? Ko me tjero? Da razbijaš nešto što je stiglo. Sileđiju da glumiš. To sam slučajno, a tvoju nisam. Slučajno. Moju nisi. Ti mene izazivaš da ja uništavam stvari koje ljudi kupuju, plaćaju. Da ja napušavam to sa tom donjom usnom i gornjom. Oko sebe. To, taj osmijeh tvoj glupi koji ne možeš da sakriješ meni, batali. Koliko ste puta ljudi posađali Mateja i Anđela i nema šta nisu rekli, nikad se nije zaletio da joj skida slike sa ogledalom i da razbija šolje. Ne, ovaj.